Kako da doping utiče na srce? Toksično, zavisi šta se primenjuje, ali uglavnom u početku poboljšava performanse, vremenom posle duže upotrebe deluje toksično, štetno, otrovno na srce, prosto rečeno na srčani mišić, na krvne sudove, ili se dešavaju aritmije, ili se dešava razvoj kardiomiopatije, infarkta, iznenadne srčane smrti. Sve to dođe na naplatu nama, pošto sam ja u zgradi gde je aritmologija, obično u hitnom prijemu budu bivši sportisti, obično su to sportovi upravo snage, gde se najviše i troši. Da li su to boks, MMA, to su ljudi koji su pokušali u dugom vremenskom periodu da poboljšaju svoje performanse i sad to dođe na naplatu kroz neki interni razgovor šta ste koristili, šta nisam. Kad bi bili iskreni, to je bilo super. Da, šta sve nisam. To je jako važno da se kaže, ali u tom trenutku kada se javi posledica, osim ako to nije baš smrt na terenu ili smrt kod kuće, to je već uglavnom štetno. S jedne strane jeste namereno da poveća snagu srca, da poveća kontrakciju, da poveća sprovodljivost, a upravo to je dodatak na one napore i sama supstanca štetna, tako da praktično i vidi se. Uvek se vidi ko zdravo vežba, ko troši.